društvo, mi smo policajci! I mi štitimo naše dijamante, pogledaj! Imamo sistem kamere! Sada ih niko ne može ukrasti jer imamo kamere, da! Okej, gospodine, proverimo zatvorenike! Idemo! Okej! Ne, pusti nas! Ne! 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 Treba će nam dobar plan da izađemo odavde. Šta? Uzmimo merdevine! Okej, idemo! Požuri! Stavimo ih ovde! Požuri! Spusti ih! Okreni ih, okreni ih! Okej, idemo! Ja prvi? Ne! Pusti mene! Pomeri se, ja idem prvi! Ne, već ja! Okej, idemo zajedno! Jako je visoko! Popni se, nema policije! Okej, idemo do zatvorenika! Moraju biti tamo, hajde! Čekaj malo! Ma daj, zatvorenici su pobegli, kako? Čekaj, pobegli su uz pomoć merdevina! Šta to radiš, siđi dole! Siđi! Siđi sa merdevina, siđi! Siđi odatle! O ne, moramo sići! Siđi, siđi! Siđi, odmagajte siđi! Odmagajte se od brata! Hajde, hajde, ustajte, hajde! Uzimamo merdevine! Nemojte više ovo pokušavati! Ostaćete večno u zatvoru, jel jasno? Zauvek! Ne! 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 Nikada se nećemo pustiti! Nikada! Ne! Pusti ne. Nas! Hajde da jedemo krofne! Smislimo novi plan! Imam ideju! Posmatram vas! Hoćemo pravo na poziv! Da, želimo poziv! Poziv? Da! Okej, imate pravo na jedan poziv! Sa mnom! U redu, momci! Minut! Možemo li da poručimo dve pice, ukoliko znate gde je zatvor? Okej, vreme je isteklo, vratite se nazad! Ustajte, nazad u ćelije! Vratite se u zatvor! Nema više telefonskih poziva! Dostava pice! Čekaj da proverim! Ne moramo proveravati, to je njihova pica! U redu je! Uzmite vaše pice, sve je u redu! Pa, uživajte u pici! Ovo je naša prilika! Idemo, sada smo policajci! Hej, mi smo policajci! Šta radimo u zatvoru? Da, policajci u zatvoru! Izvini, molim vas, izađite!
šta sam uopšte mislio. Momci, izvinite. Ovo je bila lagana dostava. Čekaj malo, dijamanti! Idemo da uzmemo dijamante! Sad ću da ih uzmem. Hajde da proverimo sigurnost za kamere. Ej, šta se dešava? Nekakva starica pokušava da ih ukrade. Šta? Hajde, idemo! Idemo! Da, imamo je. Sada možemo ukrasti dijamante. Uzmimo ih. Hajde, uhvatimo staricu, hajde! Evo ih, dijamanti! Čekaj! Starica ih je ukrala! Da, uhvatimo je! Vrati ih! Ne! Vrati ih! Ne! Vrati ih! Ne! Ideš u zatvor, gospođo! Ideš u zatvor! Moramo ih pronaći! Idemo, idemo vuda! Požuri, uhvatit ćemo je! Hajde! Čekaj! Požuri! Čekaj, zakasnili smo! Vi ste već uhvatili! Da, već smo ih uhvatili! O bože, hvala vam puno! Da, zakasnili ste početnici! Da, početnici! Wow, ljudi, tako nam je žao! Možda bi mogli da se pridružite policiji? To zvuči kao odlična ideja. Zašto da ne? U redu, odvedimo je u zatvor. Hvala, ljudi, odličan posao! Okej. Ajde, ajde! Hej! Idemo, ajde! Čekaj, moram da zaključam! Stani, šta će događa? Hej! Moram da zrazu da odlaže, pusti nas! Nećete mi nikde sada! Ajde, brzo, moramo da idemo, ajde! Jaaaj! O ne, zatvorili ste nas! Pustite nas! Čekaj, čekaj, šta se događa? Uhvatili smo, policajte! Kako ćemo da pobignemo sada? Stani! Šta se dešava? Da li vidiš isto što i ja? Da, kropne. Ne, dijamante! Dijamante? Da, dijamante! Previše policajaca tu. Da, hajde da ih pratimo. Radim već 10 minuta, hajde da napravimo pauzu, hajde! Šta želiš da jedeš? A šta misliš, krofne? Naravno, uzet ćemo krofne. Ali prvo sakri dijamante. Ti ih uzmi. Jedan. Zeleni. Dva. Plav. Tri. Crveni. Okej, stavi ih na uobičajeno mesto, idemo. Okej, hajde da ih ostavimo. U redu. Okej. Okej. Hajde da ih stavimo tu. Okej. Jesi uspeo? Naravno. Niko ih neće pronaći. Da, niko osim nas.
Jedan, dva, tri. Okej, svi su tu. Paži, hajde da jedemo krofne. Okej, idemo. Idemo. Šta misliš, krofne? Paži, hajde da jedemo krofne. Da! Ovo je naša prilika. Idemo. Počnimo da kopamo. Požuri, čoveče. Imamo i... Okej, bežimo odavde. A? A, čao. Ej! Hej! Hej, stani! Čekaj, uhvatio si me. Ideš u zatvor. Daj mi te dijamante ili ideš u zatvor. U zatvor. Hajde. Ne. Da. U zatvor. Hajde ljudi, uđite. Zatvorite vrata. Uđite. Zatvorite vrata. Ne. Pusti me. Ne. Ne. I ne pokušavajte da pobegnete. Ovo ste zaslužili. Ne. Ne. Ne.